Za povoljne FIFA 16 coinse posjetite sajt www.xfifa.com, link u opisu. Povoljni coinsi za sve moguće igre na sajtu MMOXB, link u opisu. I da ste mi giri Zizu Game Vode, kao što možete vidjeti ljudi, danas ćemo da radimo jedan mali vlogis, da tako kažemo. Kao što možete primetiti, kamera je nova, mikrofon je novi, sve je novo, tako da zbog toga sam prvenstveno odlučio da snimim ovaj klip. A i ima par novosti koje bi još teo da vam kažem, navedem kako hoćete. Znači, kao što sam rekao, dobio sam novu kameru. Verovatno ću uskoro praviti unboxing, pošto to treba da radim, dobio sam od sponzora. A mikrofon sam sam kupio, tako da nadam se da će biti dobar zvuk, iako sam sad malo odaljen od njega. Kad ja sve to budem, kad budem snimao za igrice i to, bit ću naravno bliže i sve će se to bolje čuje, imam tamo neki efekti, ovo je sve normalno, onako, da tako kažem. Tako da, eto, u buduće bolji mikrofon, bolja kamera, to je to što se tiče klipova. Ono što sam hteo da kažem jeste da se uskoro pripremaju razna okupljanja, da tako kažem. Prvo od njih kreće sada za... Koji je danas? Danas je 30. Prvo kreće za 3 dana ili 4, ne znam koliko ima oktobra dana, nije bitno, uglavnom 3. oktobra u Beogradu, na Beogradskom sajmu, se održava CIH festival, ili kako se već to kaže, sajam, nije bitno, tehnike kućnih aparata i kompjutera, mislim ono svega živoga, tako da ukoliko možda niste vidjeli klip koji je pravio Dule sa PCX-a, evo ja vas sve ovom prilikom pozivam da dođete 3. oktobra. Znači, tamo će biti, koliko sam obavešten, Dule, od youtubera će biti Cile, da li će doći još neko ne znam, i bit će ostala PCX ekipa kao i uvek. Znači, okupljenje će biti u 12 časova, znači na Beogradskom sajmu, na štandu monitora, mislim monitor prodavnice, ne monitora, kao monitor uređaja. A u 11.30, pola 12, kod velikih stepenica će Dule deliti besplatne karte. Koliko sam video, ima baš dosta besplatnih karata i za jednu osobu i za po dve osobe, negde ukupno 200, možda i više čak. Uglavnom bit će verovatno za sve koji hoće da dođu. Tako da je to otprilike to što se tiče tog festivala koji će se držati 3. februara. Zatim dalje, festival na koji ću ići, možda znate, možda i ne znate, jeste u Sava centru, se održava veliki jedan CSGO turnir, odnosno Worlds, kao što imate u LoL Worlds, tako i ovdje u CSGO ima Worlds Championship, gdje dolaze najbolji timovi, klanovi, kako hoćete, iz sveta. To traje od 8. do 11. oktobra, ako se ne varam, i ja sam dobio karte za to, tako da verovatno ću ići na taj festival, bit ću tamo sva 3 dana, probat ću ako uspijem nekog da navatam od igrača, da napravimo možda neki intervju ili nešto. I ona, da kažemo, glavno što će se desiti u oktobru i verovatno u toku cijele ove godine jeste Balkan Tube Fest. Za ovo ste isto verovatno čuli ili od Duleta, ili od Kovaske, ili od Cileta, ne znam da li je još neko pravio klip. Znači, vidjeli ste to ili čuli ste za to 100%, to se održava 24. oktobra, isto u Sava centru u Beogradu. Koliko sam čuo, doće ono, svi poznati balkanski youtuberi, kako iz Srbije, tako i iz okolne zemalje, Bosne, Hrvatske, Crne Gore, mislim ono, svi će biti, barem nadam se. Tako da, ono, pozivam sve da dođete i tamo. Nažalost, koliko sam čuo, plaćat će se ulaz, odnosno koliko sam video na internetu. Postoje obične ulaznice koje su 600 dinara za jednu osobu, da tako kažem. I postoje VIP ulaznice koje su 2000 dinara. Što se tiče tih VIP, to donosi vam neke bonuse, možete da dođete tamo backstage, gdje ćemo mi verovatno biti ili nemam pojma tačno šta sve, pošto nisam ja organizator pa ne bi da pričam nešto što nije istina, uglavnom postoji te neki vid, a ove obično su 600 dinara, e sad, verovatno je se pitati zašto je to toliko puno, zato što će tamo najverovatnije biti jedno 5000 ljudi, barem tako su oni rekli, da li će biti ne znam. Uglavnom, ceo Sava centar je zakupljen i bukvalno od tih prodatih ulaznica
morat će da se plati zakup Sava centra i obezbedit će se prevoz i smeštaj nekima koji nisu iz Srbije, na primjer jutuberi koji dolaze iz Bosne i Hrvatske. Od dela novca koji će se dobiti od karate će se pomoći kako bi oni mogli da ostanu ovde za vreme festivala i kako bi došli u Srbiju na taj festival. Tako da ono, tamo će verovatno isto biti. Poneću i ovu kamericu pa ćemo praviti isto neke vlogove, bit će razni turniri, bit će svašta, verujem da će biti veoma, veoma zanimljivo. Uskoro kaže da će biti i website na kome će ono sve detaljno biti objašnjeno. Tako da ovo, ja ne znam koliko otprilike, koliko vidim ovdje na kompjuteru, snimam oko 6 minuta, tako da mislim da bi ovdje mogao završiti što se toga tiče. Tako da eto, tri festivala u roku od koliko 20-ak dana, malo više. Tako da ono, eto, nadam se da vam se sviđa novi kvalitet kamere i novi kvalitet mikrofona. Kao što sam rekao, sve će to biti bolje dok se ja malo ne uputim i dok ne skontam šta sve to može i kako može. Tako da ono, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite neki like, share i koment. Mi se vidimo u sljedećem klipu i do tada, adios!